da iz Brdica. Mnogo je razliku od pržene ribe. To su naše, autohtone rase. A skoro da su nestale. A šta to znači? Znači da su one stare koliko i naš narod. To su geni koji nam trebaju, to je naša istorija. Ali skoro pa su nestale. A država je onda rekla, da, pomoći ćemo. I danas imamo stada, krda, imamo i ljude koji bi se vratili selu. I sve je dobro krenulo, ali treba tako i da se nastavi. Zato što je ovaj tradicionalno stočarski kraj da je sačuvao svest o vrednosti autohtonih rasa. Naša zemlja, naša priroda, naše domaće rase. Na kraju, naš domaći proizvod. E to će imati uskoro veliku. Nismo znali da u Srbiji ima toliko divljih konja. Zapretila im je glad zbog velikog snega, pa se uznemirila javnost i krenule su akcije doturanja hrane. Pozadina svega danas je poznata. Divlji konji nisu naravno divlji, ali jesu malo podivljali. To su konji stare brdske rase sa ovog našeg područja. A otkud oni? Država je od 2003. svakom vlasniku starih autohtonih rasa davala godišnju novčanu pomoć za svako grlo. Konkretno za brdske konje, 20.000 dinara po grlu. Ljudi su, što iz ljubavi, a što iz računice, sakupili stada i sve je krenulo baš kako je i država želela i propisala, sve do prošle godine. 2011. država nije isplaćivala subvencije. I sad, šta sa tolikom stokom? Jedan od vlasnika brdskih konja nije želeo da ih proda klanici, nego ih je odveo u prirodu i pustio. E to je povod za moj put. Sve je pokrila voda, pa šta ti Bog da, na lutrija. Otišao sam na Staru planinu kod Dimitrovgrada, uz samu granicu sa Bugarskom. Ovo je kraj koji je od strane države najviše podržan u akciji povratka starih rasa na opustele pašnjake. Ovo je Sergej Ivanov, on je veterinar i živi u Dimitrovgradu. Pre 10 godina osnovao je prirodnjačko društvo Natura Balkanika. Tada je već počeo sa vraćanjem i uzgojem autohtonih rasa domaćih životinja. On i ja sada smo na Staroj planini iznad doline reke Visočice. To je najplodnija i vodom najbogatija dolina na Staroj planini. Do pre nekoliko godina u 8 sela ovde je bilo 3000 ljudi, danas tek 70-ak. Pusta sela, pusti i pašnjaci. Naravno šteta, jer ovo je zaštićeno prirodno dobro. Površina je 1100 km2, najveće dobro u Srbiji. To za svoga postojanja nikad nije bilo hemijski tretirano. Apsolutno, apsolutno. To je najčistije moguće. Apsolutno, i ovdje je značajan broj farmi pod organskom proizvodnjom. A zašto je važno vratiti izvorne rase? Između ostalog, zato što kada nema ispaše, onda nastaju šikare i stvara se korov, a on se širi velikom brzinom. Projektom vraćanja starih rasa na vekovno ognjište stvara se logičan put koji rešava tri problema. Prvo, vraća se genetski zdrava rasa. Drugo, rešava se prirodni balans. I treće, i ono što nas najviše boli, stanovništvo se vraća selu. Još 2003. godine država je donela pravilnik o listi genetskih rezervi domaćih životinja. Država je i propisala subvencije za svako grlo domaće rase i godišnje davala novac. Postoje tačan opis životinja i za svako grlo određena je godišnja suma. Najviše su se tražile krave buše, brdski konji, stare rase ovaca, koza, na listi su još i magarci, svinje, mangulice, bivoli itd.
Ako ih ne sačuvamo, nestaće ili će ih proglasiti kao svoje neki drugi narod. Zahvaljujući ovim gazdinstvima možemo reći da se broj stoke uvećava. Idemo, bliže. Idemo da se približimo. Prvo odlazim u selo Gornji Krivodol, selo sa 5 stanovnika, pusto. Ovo je inače najistočnije naselje na karti Srbije. Jel? Da. Prema Bugarskoj. Prema Bugarskoj. Vidi se da je, da se nekad znalački radio kamen i slagao. Kako je sva, celo selo je lepo složeno pod konac. I to je bilo taj stil gradnje. A dakle uzimat kamen? Ko zna, tu i negdje. Iz okolina ovde. Ovde iz, iz planinu. E dobro, ako hoćemo da vidimo buše, moramo pešačimo moramo koliko? Moramo pešak, to oko 300 metara. 300 metara po vrednostima iz Gornje Krivodola, a po Beogradski to ima sigurno do 600 metara. Ako nema ajde, kilo. Ajde, proverimo. Iznad sela je farma krava. Nema druge, mora se peške. Ovde srećem Ničifora Jelenkovića. On brine o stadu buša. On je čovjek pastir i to pravi pastir. Posla ima? O, posla ima koliko hoćeš. Samo nema ko da radi. Pa kako nema? Malo smo lenjavi. Čije su mačuge? Naše na svi nas. Tojage, pa naše. Tojaške? Da. Tojaške. Ko hoćeš? Ima tanka, ima debela. Zašto je ova, zašto je ova? Ima svakako, hoćeš da ti damo jednu. Pa, možda kao neki poklon. A joj, šta je to jaški? Evo, da izaberi si jednu. Pa čekaj, vi to, šta to radite serijski tako? To smo mi uradili na vreme. Krivak, ovo, to je krivak. Ovako to ide? Ne, ne, inače, inače, ovako ide. Kako ovo? Ovako ide, tako, tako. Čekaj, ne može ovo, ovo je valjda treba malo da se nalaktiš. Ne, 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 ne. Ne? Ne. Ovaj krivak ide dole? Dole, da. Hokej. Ovo ko hokej što kaže ovaj. Na ledu. A čekaj, zašto ovo zakrivljeno dole? Kako je to logično? Pa ovako kad se nasloniš da se ne trzaje. To je malo... I kad treba od sada se ulovi sa stola i gdje usmjeravaš. To je ovo što ja vidim. Jooo! Nemoj bre to! Za celu armiju pa skidao. Pa šta će on toliko? Ej, koji nema zaposlenje, kaži mu da slobodno dođe ovamo, imamo tojage i da uzme po jednu tojagu i da čuva stoku. Pa to je za rehabilitaciju spremno. I sve leska? Sve leska. Dobra, dobra leska. Stara. To je prirodno. Pa se onda na vatru, na vatru se ispravlja. Ispravlja malo bolje i ova kora se podigne od vatru. I onda, a što uzimate lesko? Što je jedno pri ruci ili je nešto drugo? To je najlakše drvo, najlako, lakše drvo. I znači za ovako, za ovo? Ovako, malo da se... Da se... Ovčarski krivak. Ovčarski krivak. Idemo sad kod buše. Ajde, ajde. Idemo kod kod ovamo, ovamo, kod ovamo, buše. Oko. Bolje to do s ove strane. E, to da to kad je velika voda da preskoči. Pa da. Steona. Steona, da. To se treba, teli već i to. E, to. Evo to. Buše su krave naših predaka. Od 50. godina to je bila najzastupljenija rasa u našim krajevima. Danas jedva ima sačuvanih par stotina komada. Ne vredi to, mislim da ove mlađe generacije ne znaju šta je krava buša. I moramo zbog njih od početka da počnemo da pričamo. Znači, ovih sad predstava o kravama u Srbiji jeste, a to je ona šarena, crno-bela ili brown-bela. Ovo je naša stara rasa goveda koja se nekada čuvala ovde do 50. i bila najmasovnija rasa u Srbiji. Da. Kasnije se broj značajno umanjio, danas je broj smanjen na svega nekoliko stotina. U neku ruku ovo je najveće stado buša u Srbiji. Ono je gotovo nestalo. Sad je vraćamo. Mi sad pokušavamo da bušu podignemo iz mrtvih i da njenu brojnost povećamo na nivo koji može da drži rasu. Buše daju par litara mleka. Teške su do 250-300 kg, a godišnje daju 1200 litara mleka. Ono malo daje, ali još manje traži. Evo, pitaćete posle ljude koji rade sa njima,
koliko su utrošili koncentrate i da li su utrošili koncentrate, koliko su sena pojela, koliko je veterinar kročio ovde na farmu, e to je njihova prednost. Znači ovde nemate potrebe da imate mleko sa antibioticima, nemate potrebe da imate mleko sa hormonima, one, to je jedna prirodna ishrana. One same sebi dovoljni, tako naravno, reći. Vlasnik ovog stada je Beograđanin Milutin Nikolić, a ceo posao nadgleda Vidojko Gocev. Samo seno, imamo so i vodu. I znači, obraćamo im malo pažnje, uginuća nemamo. Da. To je najbitno, znači, prilikom ove zime, koliko je bila zima oštra, mi uginuće nemamo ni u krave, ni u tela što su se telile. Da se tepaju oni kada dođe? Tepaju se, sad baš ne, ali kad... Kada budu šta? Krava da traži da se pretere parenje, onda se... Borba. Pa nema tu jedini pokretač pravih muškaraca, možda bude samo... Mora se zna ko je, mora se zna ko je gazda. Znači imamo živo blago zemlje ove naše, a to su te autohtone rase, a to su krave buše, a to su ovce i pramenke, i karakačanska ovca, i brdski konji, i redom. A ako to nestane, ode i naša istorija i naša tradicija. Ne damo. Trudimo se. A između ostalog, i ovo mu dođe deo istorije. Da, kočarski krivak. Za krave buše država je do 2010. godine davala subvenciju od po 24.000 dinara. Pomoć je izostala u 2011. A kakve su prilike, teško da će se naći para i za 2012. Ostaje da vlasnici stisnu zube i prežive krizu i eventualno nađu neku svoju računicu. U selu Izatovci je Dragan Nikolov. Već 5 godina on je ozbiljan proizvođač mleka i to je velika farma. Ali istovremeno Dragan je i veliki ljubitelj starih rasa. Zato i drži preko 50 grla domaćih brdskih konja. To je naša stara rasa, nisu to veliki konji, ali jesu izdržljivi i naravno malo zahtevni. Pa i sam gazda pošteno kaže. Pa trenutno računice ne. Ništa. Pa tu su od gotovo. Jedne kobile možete dobiti u toku godine jedno ždreve i to je sve. Da. A 365 dana treba da se hrani. Ali gde su konji, tu je i turizam, jahanje i još nešto što se, recimo, jako malo zna. Nažalost, kod ovih autohtonih rasa, ako nemaju neku upotrebnu vrednost, osuđene su da propadnu. Znači, da nestanu. Tačno, da nestanu. Ako nema nekih velikih sredstava od strane države da se održavaju ta stada i krda, onda se moraju koristiti i za jahanje i za peglanu kobasicu. I u tome, po meni, nema ničeg lošeg. U zapadnoevropskim zemljama počinju da koriste masovno mleko ovih i magaraca i konja, prvenstveno pošto daju više zbog ovog nekog vitamina B13 koji je deluje zaštitno na jetru prilikom hemoterapije. I nažalost to ima neko svoje tržište i ima takvi fabrike koji to rade. Konjsko mleko? Da. I magareće? Konjsko i magareće zajedno. Dragan svakako neće odustati. Voli konje na svojoj farmi, ne treba mu nikakva korist. Treba mu samo da su tu. Meni su lepi, ja lično nikakvu ekonomsku računicu nemam, što se njih tiče, ja opet ih držim. A znate šta da vam kažem, baš zato što kažete da nemate nikakvu računicu, pa vrlo ste čudni zbog toga. Možda. Možete na osnovu u dvorištu da vidite, oni su pušteni i sve i svašta rade tu, a sve opet je tako. Sve im je dozvoljeno. I samo dva pastuva na ovo lipo kod nas. Čak i ova dva je mnogo za ovaj broj drugi. Selo Mojinci. Ovde je još jedna farma sa autohtonim rasama. Ovde je retkih 11 bivolica. Tu su i magarci, brdski konji, ovce, pirotske pramenke i koze. Ovaj ovčar nije autohtona rasa, ali jeste pravi zaštitnik stada. Sinoć je izvukao živu glavu, borio se sa šakalima. Evo krvav i malaksao, ali izašao kao pobednik. Vidim da je krvav ovde da, šakal. Da, pa to je sa šakalima. Pa jutro spredje je dobro. Jutro si imamo
šakali su naši stavni plati. Evo bivolica, one su gotovo nestale, a njihovo mleko ipak je nešto posebno. Ne možda, nego sigurno. Znači, on ima u pogledu sadržaja suve materije, sadržaja proteina, mlečnih masti i praktično najjače mleko. Skoro 8 i više procenata mlečne masti ima u njenom mleku, što je za skoro procenat i jače više nego što ima ovčje mleko. Jedan litar bivoljeg mleka daje 250 grama sira, mocarele. Na 1000 litara to je 250 kilograma, a cena mocarele je 20 eura po kilogramu. Mleko bivolice idealno je da se meša sa kravljim. Farmu ovde vode Zoran Slavković i Ivan Đunov. Zadovoljni jer vole ovaj posao. Zato sam ovde. Ovo je moj neostvareni san. Traži previše ulaganja. Ja mislim da je dovoljno to što sam ja uložio sebe. Zoran Slavković vidi sebe kao domaćina koji ostaje na selu. Ali tu se već iscrpljuje njegova moć. Znači on ulaže sebe. Pokrenuti farmu traži ulaganje. Ako ga država ne pomogne u subvencijama, on će se vratiti u grad. Pogledaj, molim to ovno, ono kako mu se dve krivine napravili rogovi. Vidi ga. Ovde drži i ovce, pramenke. To su one koje daju sirovinu za poznata dva svetska proizvoda. A to su... Nema pirotskog ćilima i pirotskog kačkavalja bez ove ovce. Danas u Srbiji ima oko 400 primjeraka umatičenih registrovanih ovaca, a nekad ih je bilo na stotine hiljada. Pirotski ćilim počinje odavde, od pramenke. I zašto on traje 200 godina? Zato što Piroćanci vole malo da uštede. I onda su smislili da to bude ćilim koji s jedne strane 100 godina traje, pa ga okraniš on još 100 godina. Farma u Mojincima ima veliki potencijal. I ljudi su uz farmu pronašli sebe. Ojo, vidi ga li opasno. Tamo živiš ti? Tamo. A gde ideš u školu? Pa, živim u Carblu, da ovde dolazim. Ako mama negde ide na službeni put, na vikend dolazim. Aha. Tu se igram isto. Pre 8 godina na selo se vratio i Aleksandar Vasov. Inače je živeo u Beogradu, završio veterinu, prepoznatljiv i kao muzičar, svira stare instrumente na koncertima izvorne muzike. Aleksandar svake godine uvećava svoja stada. Sada ima staru rasu, metohijsku bardoku, kao i balkanske koze, ukupno oko 160 grla stoke. Prošle godine nije bilo subvencija, e pa šta će uraditi Aleksandar? Hoće li odustati? Ne, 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 nema šanse. Jel da? Su više veliki zalogaj. Da. I onda ne postoji način. Iako onaj život koji sam živeo mi uvek nudi tu alternativu. I redovno i sad. Mislim... taj muzičarski i lagodni život, ali kad se čovek oslobodi jednom, onda je to druga stvar. Ovo jeste sloboda. Metohijska bardoka je vrsta pramenke, ali krupnija. Ovnovi imaju raskošne rogove. Ona je ovako krupnija? Ona je jedna od krupnijih pramenki. Odlikuje se grubim runom. Da. To su dobili me pramenka. I odlikuje se nečim što je vrlo karakteristično. To je solinim vimenom za jednu ovcu. Ovde još vide se deo i posteljice kako se ona... Iako knjige kažu da je bardoka, da jagnje sitno jaganje, ovo jagnje već od 5 kg. I bit će to jedan ovan, ako Bog da, pošto onako ima dobre atribute, a i majka je odlična ovca. Otporna je ovca, ne toliko kao malo manje pramenke, jer je i Metohija malo blagorodniji kraj, dakle ona. Laža klinca. Ali, znači, zahteva malo izdašniju ishranu. Ali onako, neki zovu gospođe među pramenkama. Znači, ništa te neće zadržati ovako kako sad živiš, nameravaš do kraja života? Ne, nameravam da poboljšavam to u smislu uslova za život i mojih i životinja. Slažem se, ali kažem, taj stil života, selo, da, stoka, da, apsolutno. Aleksandar je samo jedan od nekih 20 odgajivača autohtonih rasa na Staroj planini. Svi su ušli u ovu vrstu stočarstva, pre svega što vole, pa tek onda i zbog računice. Zato što je ovaj tradicionalno stočarski kraj da je sačuvao svest o vrednosti autohtonih rasa. Da. I to je jako lepo. To je za razliku od drugih krajeva u Srbiji, ovde je to najizraženije. Sačuvana je svest, ljudi vole autohtoni proizvodi, autohtonu rasu za iste cene.
i bez subvencija i mnogi koji smo krenuli u ovom pravcu će da nastave. Autohtone rase su možda tu i upravo rešenje, jer ona i ne traži mnogo. Nije to ne traži rasa... čovjek mnogo, ne traži one mnogo. Bogata država znači i bogati poljoprivrednici. To je neki da, skoro pa neiscrpan resurs, strategija jedne države. Vasov je uporan i vrlo dobro zna šta hoće, a zna i šta neće. Ja sam juče prekoče bio na sajtu turizma da, i kažem mom drugu, jao, meni je dosta već ovih 15 minuta ovako mi igra. Da. Priča o autohtonim rasama je i priča o povratku na selo. Mnogi bi se vratili iz čiste ljubavi, ali realan povratak zavisi opet od pomoći države. Pa neće ljudi da se ni vrate u prethodni vek. Znači ako se vrati na selo, on mora da ima neke osnovne zahteve koje bi normalan čovjek hteo. Znači zahteve komfora, kvalitetna mokri čvor, WC, pristup televizijskoj mreži, informaciju. Tako. Mislim, može da se ostvari, ali zahteva puno troškova i puno napora da sve to postigne i onda nije to povratak u staru onu kuću koju je rovo. Manje više svi na Staroj planini jesu imali podsticaj države i zato jesu ostali verni gajanju autohtonih rasa. To što država nije plaćala prošle godine neće ih pokolebati. Ne bi valjalo ako bi ih država potpuno zaboravila. Bilo kakva pomoć je važna kao podsticaj. I moj vodič po Staroj planini Sergej Ivanov ima svoju farmu. To je stado od 30 crnih ovaca. Karakačanska ovca potiče od nomadskog naroda Karakačana. Oni su došli iz Severne Grčke i od vajkada su bili na Staroj planini. Ovca je manja, otporna, žilava. To je njen najveći adut i mogućnost da u ovakvim surovim planinskim uslovima iskoristi ovo što priroda daje. A to su ovi pašnjaci. Znači vidi se, njeni pramenovi su tu preko 15 santimetara dugački. Zato se zove pramenka, vidi se da je sva u bičevima. A, pramenje. Da, zato se zove pramenka. E sad, zašto ima te pramenove, kad je recimo kiša? Zato smo ranije, posle 50. godina, imali problema sa ovim oplemenjenim ovcama, Wirtembergom i drugim. Kad Wirtemberg ili Merin ovcu natopi kiša, njena vuna zadrži kišu. A ovo se slije. Da, to je recimo jedna od prednosti. Zaštita. Zaštita, da, za ovo. E sad, ovi pramenovi, znači, svaka ova vlas je deblja nego što je to recimo kod vlas ovih merino ovaca. Znači ona je deblja, ne znam, tamo 38, preko 35 mikrona u principu i ta debljina joj daje i posebnu termoizolaciju. Aha. Znači ona je gruba, nije fina vuna kao kod onih ovaca. Da se ja malo njoj zagledam u oči da vidimo kakva je to rasa. Boga mi gleda ona mene pravo oči, gledam ja nju pravo oči. Samo se bojim da se ne vežemo previše. To ti sa ne... Sad se ne kreće uopšte. Ja došao iz grada i odme... I gotovo. Ona... Uopšte toliko se zaljubila ili nešto ima. Pa dobro, i to je prirodno. Evo ova mirna, ajde. Crnka, aj pa da se gledamo do godine. Javi se. Evo ovako. Znači, ono ima runo meleza sa ovim merino ovcama. Vidite? Da. Malo papirjesto, malo bušće. A sad ćemo ukotiti recimo ovo belo. Skroz belo, dobro? Kao jare. Ono ima dlaku kao jare. Jeste. I to je razlika. To je razlika između pramenke i ovih meriniziranih ovaca. Bravo. Kakva je računica? Po jednoj ovci država je propisala 2400 dinara godišnje. Nije bog zna šta, ali može da rastereti odgajivača za neke troškove. Od ovce ide meso, mleko za starog planinski kačkavalj, a ide i vuna. Pored ovog retkog stada karakačanskih ovaca je Nikola Stojčar. Nekada je živeo na selu, pa se povukao. Nema vreme, nisam da napuštam selo zbog deca, nema škola, nema ništa, morali smo da idemo u grad. I tako. Gde, u Dimitrovgradu? Da, volim ja ove životinje, stoku, ovce, krave, sve volim. Da. I za to sam prihvatil, ali na dobri ljudi sam naišao i nema problema. I neće nikako da se desi, da se pogodi, da bude neki čobanica, ne samo čobani? Pa nema.
Nema slabije čobanic. U posljednje vreme. Otišle u grad. On bija li? Ali nema. Eto, neka čuje sve, da pogubi svi. Neće ona da čuje ovo, ne gleda na televiziju. Pa briga me, neka čuje. Vraćamo se sa Stare planine. Na putu nazad do Dimitrograda svratili smo u etno-restoran, jedini u ovom kraju. Petar Bekov je vlasnik, sam je napravio restoran i već 30 godina sakuplja alatke, suvenire, grbove, slike i šta god da je ostalo zaboravljeno kod našeg naroda. A kao šta hoćeš, da napraviš muzej, etno-muzej? Jest. Sada hoće i da proširi ovaj prostor, pa me zamolio da ga reklamiram, kako bi se neko javio da mu finansijski pomogne. Parička malko treba. A pa koliko? Da pa ne znam, da tražil sam da vima, ako da vima, šta će da duha. A kaba koliko, da si kažemo na ljudi, čovek... Pa 2-3 hiljade evra nek da du, ali tako se... A čuli su te, vrlo glasno si to rekao, svi su te čuli sada, pa ćemo da vidimo šta će da bude. A sada, gde bi to moglo da završi mleko i vuna od ovaca sa Stare planine? Za sada, u vrlo zaposlenoj fabrici. Stojče Ivanov ima zaposlenih 18 radnika, imaju sigurno tržište za vunene pokrivače, ćebad, jambolije i, kako on kaže, uvek mu treba dobre vune. Poprilično je kvalitetna, cena je čak i u Evropi. Jel? Da, da. Naša vuna je možda od kvalitetnijih vuna, pogotovo tu Stara planina i taj deo, kvalitetna vuna, dosta dobra. U samom gradu angažovane su i žene. One pletu isključivo od vune karakačanskih ovaca. Evo, već postoji i zaštitni znak, ili kako se danas kaže, imaju brend. Ako se ovome doda i već poznati i priznati ovčiji staroplaninski kačkavalj, sve je onda lako zaokružiti i izneti na evropsko tržište. I to izneti sa ponosom. Ali sve se i lako izgubi ako to nisu izvorne autohtone rase sa geografskim poreklom. Znači, izvorne rase imamo. Ljudi bi se vratili selu, priroda traži balans. E, zato je važno da država pomogne njihov opstanak. To valjda nikome nije sporno. Don't.